Da se haos nikako ne stišava između Filipa Cara i Kristijana Golubovića govori i najnovije oglašavanje Kristijana za Hype televiziju. Ali hajdemo po redu. Filip Car je u izjavi za Hype TV u crkvenici emisiji Showbiz izjavio da je spustio loptu sa Kristijanom Golubovićem. Kako je odnos sa Kristijanom Golubovićem? Bila su neke priče da neke sa čekuše, da, šta se tu dešavalo? Ma ništa, u principu vidi. Gledaj, on je dosta lik ko ja, naš, šta na umu, to na drumu. Kaže svašta i o svemu. I često je on znao stvarno o meni govoriti u superlativu i mene pohvaliti, ali često je znao, brate, mene oprat, naš, ono, naprat me, nema šta nije znao reći za mene. I onda ja i on smo u biti bili korektni i uvijek i dobri, naši, u tom realitiju. I onda sam i ja negdje u realitiju povučen tom ljutnjom toga što on izgovarao, rekao neke određene stvari koje se njemu nisu svidjele, onda je tu bilo nešto kroz medije. U principu, smiješno, naš, i on ima svoj život, i ja svoj život. Negdje baš jednom, kad smo se susreli na TikToku, na live-u se spustila ta lopta. On je čovjek koji je mnogo toga prošao, on je čovjek koji meni može biti otac, on je čovjek koji isto ima dvoje, troje male djece, ima svoj život, ja imam svoj život. Na kraju krajeva nikom to nije ni potrebno, naš, i mislim da Mislim da je to jednostavno bila kalabuka, operacija. Da, koji mnoge stvari koje budu, razumiješ, ali recimo mi smo, ja i on, bilo je tih prozivki, to ispustila se lopta. Na tom TikToku naš, ono se još bila podigla i onda se spustila lopta, niti više on mene spominje, niti ja njega. Razumiješ, šta je on negdje i rekao bio jednom u live-u na TikToku, možda je u pravu. Kaže, prvi on trebao da se izvine i da spusti loptu i da nešto, ja sam stariji, ja sam prošao što, ko je šta. Moguće. Znaš, ono, kažem ti, zato ja ne volim istupati u intervjuima, jer kažem stvarno šta mislim o ljudima. I onda ljudi i u reality, i onda ljudi na konto toga krenu na tebe i tako se zavrzma. I ko je tu, evo, reci mi, je li profitirao Kristijan Golubović sa svađom sa Filipom Carom i Filip Car s Kristijanom Golubovićem? Nije. Čitatelji, mediji, sedma sila, idemo, hype, ludilo, ovo, ono, vamo tamo, naturira se priča, svima dobro, a šta, njegova žena, njegova, ne znam, obitelj uzme i pročita nešto ružno ili moja. Samo njima stres. Nama ništa dobro. Mi bolje da smo se posvađali pa da nas je neka televizija nazvala i rekla, evo, izvolite, ne znam, suočite se naš sučeljavanje neko, ali plaćeno. Plati pa se klati. Razumiješ? Zato meni više tih nekih svađa i medijskih, tih nekih istupa na takav neki način, naš ono. Međutim, to se izgleda Goluboviću nije dopalo i osjetio se isprovociranim, te se oglasio za Hype televiziju. Uz reči da on nije monstrum da nastavlja sukob kada je dolazio u Beograd po ženu i dete u porodilište, ali da Filip, kako kaže, nema tu moć da spusti loptu sa njim. Pa hajde da poslušamo šta je to Kristijan rekao. Kakvu onu loptu, kojoj je on moći da spušta loptu sa mnom? On je izduvana lopta i on to zna i sa mnom ne može ni da naduvava ni da ispumpava lopta. Te njegove žargone seljačko, kvazi kriminalne, ja ću mu pokazati jednog dana u životu da je manji od makovog zrna i da je jedan mali miš u s*** koji će moliti da stanem, da mu s*** po glavi. Eto, to mogu da kažem javno i Car je jedna velika jedan smrad, jedan loš čovjek, jedan folirant, folira da je Jack, folira da je kriminalac, folira da je reality igrač, on je jedna nula od čovjeka, se usta i kad ga budem vidio, ću ga kao magarc. Eto, to mogu da vam obećam i kažem. A on nek me nađe ili nek napumpa loptu, pa evo da mu pokažem ovo što pričam da je istina. U principu, uopšte me ne zanima čovjek, nebitan lik, tamo iz sela, dakle, u okolini crkvenice, isto nebitan lik. Tako da, ceo život njegov je nebitan. Možda je bitan ocu i majci, pošto je njihovo dete, pa to tako nekako ide. A inače, sve drugo, ne smatram da takav jedan, ajde da kažem, može da bude nekom uopšte važan za bilo šta. On je beskoristan. Ja mislim da je beskoristan. Filip Car, on nije sposoban da preti čoveku koji prodaje sladoled na ulici. On nema taj kalibar uopšte. A i znam da on nešto nije nacionalistički tako orijentisan u s***.
sem što se puvaju pa tetoviraju te ustanake, pa on ima neki ustanak na nozi istetovirana, to je eto, koliko ih ceni, stavio ih na noge. Nema on nikakve veze s tim, on je bezopasan pacu, njega nikad nisam smatrao ništa sem smešnim sunđer bobom. Car sme da dođe u Beograd, ali ne sme da se javi meni i da kaže evo tu sam, dođi da ti popušim kur... E, to sam ovaj nije muški sa njegove strane, a to što dolazi... To može svako da dođe na kvarno, da uđe negde i da se krije i kad izađe da, ovaj, da priča bio je i nikoga ništa nije smaro. Ja nisam monstrom da ga čekam ispred porodilišta i da ga pratim kada uzima dete i ženu iz porodilišta. To mi nikad ne bi palo na pamet. Meni niko nije kriv sem njegovog jezika, onog glupog koji će mu posti za to što je rekao da mu ja P i K i još je jeo tamo na TikToku. Jedva čekam da ga vidim i da mu pokažem koliko je mala slina i kako treba da se ponaša prema ljudima koji to ovaj znaju da pokažu muški. Pa on je Aleksandru od prvog dana smatrao prostitu. Ali je čuo da se bavila prostitucijom i pričali smo dosta o tome i to je transparentno bilo. Pljuvo je Stanković Sanju, pa je s njom pljuvo Palizo, pa onda opet sa Aleksandrom, pa je raskido 1000 puta, pa sa Majom. On je sa svim takvim devojkama sa minimalno morala bio i pljuvo ih na najgori mogući način, opet bio zaljubljen i pravio decu i tu u sredini jalice. Zamislite koliko morate da budete mentolac, da znate devojku totalno i čime se bavila i kako se ponaša i sve to i onda kao pravite joj dete u realitiju. To morate stvarno da budete mentalno retardirani ili, ajde da kažem, životno neozbiljni i ovaj imbecilni da bi tako nešto uradili. To što ne daje dinara, pa mislim da od prvog trenutka on nju ni ne gleda kao pravu majku i neku ženu za život u zajednici koja se zove brak pod istim krovom, da dele ono što je u stvari najzahtevnije, najodgovornije i najozbiljnije. Na kraju ispadne i najlepše i to se želi od srca i Bog vam to da, to je dete, brak, zajednicu, veliku ljubav. Smatram da niti je car Aleksandrin na ljubav najveća na svetu, niti je Aleksandra njegova najveća ljubav, tako da mene ne čudi ništa i da joj ne da novac, da se kocka, pa to je on. Meni je drago da se ona malo zbog tog deteta promenila i da shvati da nije pajdanje, pumpanje i peglanje, ružnoće, sve, već da je sve u životu starati se o deci, izvesti ih na pravi put i živjeti za njih, u ostalom na njima, sve to ostaje. Ako je istina da ne daje dinara i da se tako odnosi prema detetu, što me ne bi čudilo, jer ga znam da je ovaj totalni šarlatan, baš mi je žao i tog deteta i Aleksandra i celog tog odnosa. Majka uvijek ima pravo ako je dobra. Ja mislim, Alex, da je to prekretnica u životu što je dobila dete. Nažalost, dobila je sa lošim čovekom dete i to se znalo od početka. Sjelili su zarad reality, a tu priču ona im se obila o glavu. Nažalost, to dete ne bira roditelje koji nemaju mozga i žao mi Aleksa koji je u životu ikada želela da promeni svoj jako težak život i nastran život, rekao bi, onda je to uradila sada i trebalo je da je podrže, a ne da se ponaša tako kao kreten. I zaista mi je žao što je tako tretira. Ona to nije zaslužila, jer
On je hteo samo priču s njom u realiti, ona je htela i priču i ljubav. Ja za moju decu ginem i uvek sam ginuo, a sada posebno za ova dva, i babysitterka sam, i noćna straža, i dadilja, i otac, i majka, i baba, i deda, i čistačica, i kuvar. Ne znam šta ne bi uradio za svoju decu da im bude lepše i bolje. Tako sam vaspitan, tako su se ponašali svi u familiji prema meni i sad se ja ponašam prema svojoj deci tako. Ja sam dobio prvi put šansu u životu da budem sa svojom decom 24 časa duže godina. Zato to i radim jako savjesno, ozbiljno i iz ljubavi koja spaja srce i dušu. Tako morate sa decom, nikako drugačije. Car se potom oglasio na Instagram profilu, pa prozvao Dejana Dragojevića i Kristijana Golubovića. Dečki opet mjauču, i to sada u duetu. Moj zet Šeki, koji je ovog nazivao zatvorskom, i moj stari friend Krik, koji je njega častio najgorim epitetima u duetu Rokaju. Šeki mi je nedavno romobilom pobegao kada me je video bled kao krpa. A ti, Krispi, si trenutno u Hrvatskoj na bolu, tako da kad ideš kući, svrati u, kako kažeš, moje selo, pa me prebi više napokon. Znači, dođeš, pošalješ poruku da si u centru grada i obećavam sam dolazim da me namagarčiš, ali naravno ako uspeš. Dečki, budite mirni, pusa, napisao je car na svom Instagram profilu. Kristijan je uzvratio caru na ove provokacije, budući da ga je Filip navodno pozvao da se susretnu. Golubović ponovo nije štedeo cara, te mu je poručio: kažem Indijancu, sedni na konja i ponesi koplje. Pa ja sam prešao 900 km i tu sam vodenim putem na 2 sata od seoceta gde živi veliki car. Eto, neka on dođe u Srbiju bilo gde i objavi da će tu biti dan dva i gledajte pornografiju asfalta, rekao je Golubović i dodao: nove generacije kao Krimosa su jake samo van dometa onih koji bih uživo odučili od medije i zdravlja za sva vremena. Ja sam u Hrvatskoj već 7 dana. Bio sam 15 dana pre 2 meseca i bit ću u Hrvatskoj još minimum 15 dana. Transparentno, tu i tu. Šetam sam ulicama sa 2 dece, devojkom i psom od 900 grama, zaključio je Golubović. Tu nije kraj. Car je potom objavio video kako trenira. On je vežbao šutiranjem i udaranjem u vašarsku krušku, te to objavio na svom Instagram profilu. A Kristijan Golubović je imao odgovor i na ovaj potez, budući da su društvene mreže izgorele, te su mnogi komentarisali da je baš ova prozivka za Kristijana. Za Hype ekskluzivno oglasio se i Kristijan, koji je nazvao cara krompirom sa 4 čačkalice, a onda mu poručio i da je on u osnovnoj školi udarao kao Filip sada. Potom je otkrio i da mu je Filip car slao poruke, kao i da je rekao da se Kristijan šlihta Saši Mirkoviću. Pa hajde da poslušamo šta je Kristijan rekao za Hype televiziju. Sunđer Bob iz okoline Crkvenice ima čačkalice umjesto ruku i nogu. Ili bi ja rekao krompir sa 4 čačkalice. Gledam, udara neku krušku. Ono sam ja u osnovnoj školi šamara udarao koliko on udara nogom. Ja, meni je doktor zabranio da udaram i u ljude i u aparate nogom, a rukom kad udarim uvek je negde blizu maksimuma ili maksimum. Tako da mi ovo ispada smešno, on je mentalno poremećen kreten koji je istripovo da je medijska zvezda koju treba davati na značaju. Pa ćemo, ajde, da ga sprdamo, jer što mu više dajemo gas, imat ćemo većih bisera i celo nebo medija će imati bezbroj pregleda, što je i poenta priče. Znate ono, kad nađete pacijenta pa on pravi budalo od sebe i onda mediji uzimaju kajmak od toga, to je. On je novi gospodar vremena, samo iz naše lipe. Poslao on meni poruku na Instagram da se ja ulizujem ili šlihtam Saši Mirkoviću i da ga zato ja napadam. Da si kreten, jebote.
i zaslužuješ da se svi sprdamo s tobom. O svemu ovome se oglasio i Dejan Dragojević, ekskluzivno za Hype TV. Pošto sam pratio komentare i vidim da pišete zašto napadam Filipa, zašto komentarišem Filipa, zašto ga ne ostavim na miru, dešava mu se život, bla bla bla, bla bla bla. Čisto da se upoznamo sa svim, Filip kada je za Nevenu Milja davao intervju u Hrvatskoj, Filip je naknadno snimao ono što je komentarisao za mene. Znači, taj snimak mu traje 3-4-5 minuta i on je, kada se to sve završilo, on je pitao, ali ćete objaviti i taj deo. Znači, posle toga je opet bio tražio da se objavi taj deo, znači dao je sad tipu intervju i onda je posebno tražio da se objavi taj jedan deo koji je vezan za mene. Gde mene komentarisao negativno njegova klasika. Ja kao neko ko radi na Hype televiziji, naravno će Hype da mi pita da li da se objavi ili ne. Ja podržavam da se objavi sve. Smatram da svakom mogu da odgovorim. Ako ja imam pravo na odgovor, da izvolite. Ajde, podićemo Hype na maksimum. Filip je dao svoj intervju za koji je tražio da se objavi, da se pusti. Jako zna da radi na Hype televiziji. Ja sam dao odgovor i posle toga sam dao odgovor. Znači, nije to krenulo zato što sam ja sedeo ovako na telefonu, bilo mi je dosadno i kao koga bi mogao, što tamo pišu kao spali mi pregledi na studiju, pa evo za Filipa da prozivam. Ja Filipa ne prozivam zbog toga, nego zato što je on tražio, e pa već ako neko traži, to će ti dobiti. S obzirom da znam da je Filip tražio posao i tražio da radi, hoće da radi, hteo je na Hype, ja, da me neko pitao da li bih hteo da dođe Filip, da li imam problem, ja bih rekao nemam problem nikakav, to sam rekao i tato govorim, sad to ću govoriti uvijek, ja nemam problem sa njim, što se mene tiče, može da dođe ovde da i da radi, i da sedi, i da bude novinar, i da bude čistač, i da ne znam, pravi kafe, i da bude kafe aparat, može da bude voditelj, može da bude zamenik, može da bude sve, može da mi bude glavni, da mi on bude nadređeni. Ja nemam problem sa tim. Ja znam koji je moj zadatak, ja svoj zadatak izvršavam onako kako treba. Moja obaveza je to. Ja se s određenim ljudima mogu sresti i ne moram. I ja sa njim ne bi imao problem da dođe da radi i znam da je tražio da radi. Ja sam čovek i nikad ne bi rekao nemoj. Ja sam rekao da meni dva puta otvori oči i ja ću njemu pomoći kad bude trebalo. Tako da nemojte mi pišete što se ja na silu svađam, što ja napadam prvi, ne napadam prvi, nego sam odgovarao na one prozivke koje su bile jake. I prosto ja kao neko na ovoj televiziji, kada mi neko traži intervju ili komentar, naravno ću dati, ali ako je taj neko hteo da ide uvreda mene na televiziji koju ja radim, ja ću da odgovaram i doziram onoliko koliko ja hoću, ali ovim videom evo staću skroz, smatram da mu se desio život, ima prečih problema, ima brdo nekih stvari koje treba da reši, mislim da ja ne treba da mu budem na teretu, jer nije bio ni on meni kad mi je bilo najteže, čak mi je pomogao, uzeo je sve što meni nije valjalo i nije bilo dobro za mene, a ja vas ljubim, pozdravljam, pazite što radite. Budući da je Kristijan Golubović pomenuo direktora Hype televizija i Hype produkcije, Sašu Mirkovića, ovim povodom za redakciju Hype portala se oglasio i Saša Mirković. Direktor i vlasnik Hype televizija je otkrio da je car želeo da ima svoju emisiju i da radi za Hype. A u nastavku poslušajte kako je to izgledalo. Sale, ajde molim te ako ćemo ovo realizirati, što smo dogovarali, da realiziram ovaj tjedan, jer ja više ne mogu čekat, rekao sam ti, meni je to hitno, zato sam i pristo odma, jebi ga, zoveš me 3 godine, sad kad sam pristo nikako da se razumiješ, a meni je stvarno hitno, zato sam odma i krenuo, kad sam zagovorio s tobom, rekao i Aleksandri tamo da daj intervju, ja dao ovima intervju i natezo se, drkario s onim Dejanom Smrdljivim i ostalima, sve zbog tebe, da, znaš, ono, s moje strane da već krenem, da dajem, razumiješ, nešto, imam ponudu na drugoj strani, da preko jednog prijatelja što ima brod, taj putnički, iz Crikvenice što ide, obilazi Goli otok i ostale otoke i to da snimam emisiju. Imam, razumiješ, neke stvari, koje držim na sa strane, jel hoću s tobom da ovo radim, a sad nisam siguran da li hoćeš ili nećeš, ako nećeš, nema ljutnje, samo mi reci ništa od toga, ja se uopće ne ljutim, samo da znam, da se ja znam izorganizirati, jer ja sam počeo svaki dan trenirat, u 11. mjesecu imam ovaj hel, a dok to ne počne, hoću da radim nešto tih par mjeseci, tako da imao sam ponudu i za neku emisiju za kuhanje, i to da vodim pa da dolazi gost pa kao kuhamo jedan na jedan ručak, ovo ono vamo tamo, razumiješ, znaš da me i Milica zvala
i ovo i ono, sve držim sa strane dok ovaj ne vidim sa tobom ovo što je. Aj molim te, kad imaš vremena, preslušaj ovu glasovnu, javi mi ako ćemo raditi, ako možemo to realizirati ovaj tjedan i da ja lagano krenem da slažem koncept toga svega i da počinjem snimat i pripremat se. Ako ne, da se ja znam izorganizirati i da tražim nešto dalje, da pristanem na nešto drugo. Aj molim te, javi mi, Saša. Ne mogu, brate, ne mogu više čekati. Čekao sam 20 dana. Stvarno ne mogu. Stvarno mi je hitno. A sada poslušajte i oglašavanje Saše Mirkovića o Kristijanu Goluboviću i Filipu Caru. Izgleda da je Filip promenio dilera, pošto mi je do pre neki dan slao poruke, opsedao mi telefon kako hoće da radi za Hype, hoće da snima emisije o kulinarstvu i tako dalje i tako dalje. Apsolutno ne želim da učestvujem u priči koja se odvija između njega i Kristijana. Kristijana izuzetno cenim i poštujem, pre svega kao čoveka. I tu bi završio sve dalje na tu temu. Kristijan i ja se znamo preko 20 godina i međusobno se poštujemo, tako da apsolutno neće da nas ni spaja ni razdvaja neki Filip Car. Hype je objektivan medij koji će pustiti svaku stranu da kaže ono što hoće, ali uređivačkom politikom ne može da se bavi ni jedan reality igrač, pa tako ni ovaj gospodin iz Crikvenice. I još nešto želim da kažem, a to je da pre svega kad su voditeljke Miljana i Nevena radile intervju, iako je Dejan Dragojević zamenik glavnog i odgovornog urednika, on ni jednog trenutka nije kukao na to što je pušteno sve ono što je Filip rekao o njemu. U istom trenutku, čim se Dejan Dragojević oglasio, Filip Car je odmah posegao za telefonom i počeo da kuka zašto puštamo Dejana. Odgovorio sam mu, kao što ću sad reći, da Hype ima svog glavnog i odgovornog urednika i da sve što se bude reklo za Hype će moći naši gledalci i slušalci da čuju i nema tu pokrivanja jednog za napade na drugog, tako dalje, tako dalje. Znači, mi smo objektivni mediji koji će preneti sve što budu jedan za drugog rekli. Ako ne štitimo našeg radnika, ne možemo da štitimo ni Filipa Cara. I za kraj, neću se više oglašavati ovoj temi, znači, Filip Car jednostavno nije dobro došao u Hype produkciju i manje, i mi ne želimo takve učesnike, tako da je džabe pokušavao, što bi se reklo, džabe kreći. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz Hype televiziju.